si Nikad nije kasno, prvakinja opere, kako smo čuli. Kakav je osjećaj biti u ovako jednom šovu? Pa nikad nije kasno, evo je konačno i neko iz sveta opere da bude u žiriju i baš se radujem što sam to ja. Ovdje su uglavnom pravi svi muzički žanrovi, imamo dosta narodne muzike. Kako vi stojite na tom planu, da li poznajete uopšte narodnu muziku? Ja sam zapravo i odrasla uz narodnu muziku, ali eto, moje školovanje je ipak bilo usmereno na klasičnu muziku, ali vrlo rado i sada pevam narodnu muziku, izvornu, naročito, ali opet, da kažem, nekim svojim glasom i nekom svojom tehnikom. Evo, sad smo od Žike čuli puno reči pohvale na vaš račun, što se tiče uspeha poslovnika. Možete malo nešto više da nam kažete čime se to sve bavite osim opere? Pa, osim operom, ja sam se dve sezone bavila i, da kažem, voditeljskim poslom na Radio Televiziji Vojvodine. Naša emisija za prijatelji za uvek, moji kolega i ja smo osmislili jedan sjajan projekat koji je to živeo dve godine i nadamo se da će i dalje živeti. I u toj emisiji smo imali sjajne goste, puno muzičkih žanrova, puno lepih pesama, sjajni gosti i nadam se da ćemo trajati i dalje. Da li je lakše biti voditelj ili pevačica? Pa mislim da je lakše biti pevačica. Nekako mi je lakše ide ovo pevanje nego ova priča sa vama. Kažete da vam ide malo teže priča sa nama, ipak ste vi bili u, ne da kažem, mojoj ulozi kada ste pitali druge. Da, to mi je ipak nekako lakše, da, ali ipak je nekako moj teren pevanje pre nego voditeljstvo. Ova emisija, osim što nosi neku poruku ljubavi i prijateljstva, dešavaju se i mnoge neke Žikine šale i tako je sve veselo i spontano, reklo bi se, da. Da. Od kada vi poznajete Žiku i da li ste privatno prijatelji? Privatno smo, da, rekla bih, prijatelji i eto, kao da ga poznajem ceo život. Zapravo ja gledam i vaše emisije i znam ga i pre vaših emisija i recimo da ga znam ceo život. Kada gledate kod kuće ove naše emisije, šta vam je onako u glavi dok sam... Pa ja sam i kod kuće žiri, apsolutno. Komentarišem naravno zajedno i sa vašim žirijem prethodnim sve vaše kandidate i mislim da su uvijek bili na pravo mjesto. Znači, poklopila su se? Poklopila su se mišljenje. I za kraj recite mi, za šta u životu po vašem mišljenju nikad nije kasno? Nikad nije kasno za ljubav, pravu ljubav.